Kada se posmatra sa strane, za većinu je novinarstvo lepa profesija. Ipak, već duže vreme više novinara izgubilo život baveći se istraživačkim radom nego izveštavajući sa ratnih područja. To je danas najopasnija oblast za izveštavanje. Novinari koji se bave aktuelnim temama uključuju alarme koji bi trebalo da spreče drastične rezultate, nasilje i pretnje koje su upućene upravo njima. Koliko kao društvo delujemo na te alarme, da li ostajemo nemi i koliko smo osetljivi na probleme sa kojima se suočava većina novinara na terenu, pitali smo nekoga ko takođe dolazi iz medijske sfere, ali radi u nešto drugačijem okruženju. O tome da li je bilo napada ili pretnji upućeno njemu, koje treba najozbiljnije shvatiti, temeljno proveriti i preventivno reagovati, razgovarali smo sa novinarom RTS-a, dopisnikom iz Novog Pazara, Dušanom Jemovićem. Objektivnost, ne birati strane u sukobu, što danas, nažalost, mnogi vrlo rado čine. Često ne svojom voljom, već da sačuvaju jedini vid egzistencije. Teško je ostati dosledan tom sigurno jedinom ispravnom načinu izveštavanja. Znam nekolicinu kolega koje su zbog politički nestabilnog terena u Novom Pazaru doživljavale neprijatnosti. Nekoliko puta, a često od istih osoba, sve pod parolom nezadovoljstva zbog izveštavanja. Od početka 2014. godine u regionu su registrovana 3 slučaja pokušaja ubistva novinara, 103 fizička napada, 257 pretnji i 48 napada na imovinu i 5 slučajeva hapšenja. To je saopštilo Nezavisno udruženje novinara Srbije. Najveći broj slučaja ugrožavanja bezbednosti novinara zabeležen je u našoj zemlji, 143, potom Bosni i Hercegovini, na Kosovu, zatim u Makedoniji, Hrvatskoj i Crnoj Gori. Novinari Zapadnog Balkana očigledno i dalje rade u veoma opasnom okruženju, pa su sve vlade pomenutih zemalja pozvane da pojačaju napor prilikom istraživanja napada na novinare i da osiguraju bezbedne uslove za njihov rad. Evo kakva je situacija u Novom Pazaru, gde Dušan kao novinar najčešće i radi. Trzavici pokušaj uticaja na konačni ton priče uvek postoje, a upravo bi tu trebalo da se ogleda snaga novinara u nezavisnosti od svih spoljašnjih uticaja. Nažalost, realnost je drugačija, pa samim tim dolazi do političkog svojatanja novinara, a potom i odgovora druge strane koja ne bude uključena u priču, što nikako ne opravdava nasilno ponašanje. Mada nasilje nad novinarima nije striktno vezano za politiku, ono je nažalost najčešće. I pored toga što je osnovna preporuka da svi treba da budemo zaštićeni kako u profesionalnom, tako i u ličnom smislu, svedoci smo dugih sudskih procesa, ali nažalost i nerasvetljenih zločina počinjenih upravo nad novinarima, čak i u našoj zemlji. Svi slučajevi napada na novinare moraju da se reše i da se jasno i nedvosmisleno osude kao pojava. Novinari se zato pozivaju da prijave sve slučajeve pretnji i napada koji su se desili tokom njihovog rada, prvenstveno u zaštiti profesije i slobode govora, jer svaki napad na novinare je napad na javni interes, demokratiju i prava svih građana.